Najbolji svih vremena, Novak Đoković, danas je osvojio svoj 22. Grand Slam u Australiji. Novače, ponosni smo što smo iz iste zemlje. Novak je u svom govoru dao jasnu poruku. Sanjajte veliko, ne dajte da vam niko ruši snove. Sada možete pogledati šta je Novak rekao o matematičkoj gimnaziji, a mi ćemo svakako nastaviti da sanjamo. Ipak ja kao sportista i svi mi, srpski sportisti na globalnom, kažemo svetskom nivou koji predstavljamo našu zemlju, ipak imamo odgovornost i moramo da znamo da svaka reč, delo, na neki način ponašanje utiče na to kako se posmatra naša zemlja. Tako da sportisti jesu veliki ambasadori, ima i drugih oblasti i umetnosti, naravno i mi pričamo o matematičkoj gimnaziji, oni nam se vraćaju sa medaljama stalno i mislim da bi trebalo malo više pažnje da se posveti njima. Ja sam srećan i privilegovan što sport dobija toliko pažnje, ali verujem da ima mnogo ljudi, ne verujem, nego znam da ima mnogo ljudi, mladih ljudi koji predstavljaju našu zemlju na predivan način i njima treba dati takođe mikrofon i pažnje.